ljubav, poštovanje, tolerancija. Razumevanje, tolerancija. Ovako svoju dugogodišnju bračnu priču počinju Eva i Jovica Zoranović iz Rume, koji su u društvu porodice i prijatelja obeležili zlatnu svadbu. Upravo reči sa početka ove priče su recept za dug i stabilan brak koji Zoranovići imaju punih 50 godina. Sa današnjeg aspekta, kad pogledam današnju omladinu sa 19 godina, rekao bih to je ludost. Međutim, u ono vreme mi smo mnogo toga prošli i sazreli do 19 godina. Tako da su i tada stariji ljudi mislili ovo su deca. Međutim, ipak smo uspeli da očuvamo naš brak, kažem, sa dugo ljubavi, razumevanja i poštovanja. I čini nam se, meni se bar čini, da je to tako brzo prošlo. Da je jednostavno kao kad čovjek uđe kroz jedna vrata i izađe u drugu sobu. Tako da je prošlo. Zoranović imaju ćerku i sina, unučad i jedno drugo. Punih 50 godina su uvek tu kada su potrebni jedno drugom. Planiraju da tako bude još dugo godina, a moderno vreme u kome sada živimo donelo je i nešto novo. Nove tehnologije su, kažu Zoranovići, otuđile ljude. Zato smatraju da je u vreme njihove mladosti bilo lepše. Sigurno. Najpre mislim da jako mnogo koriste internet, face, telekomunikacije, ove moderne, a jako malo posvećuju svojim druženjima. Sednu u kafić i svako gleda u svoj telefon i to je sve. Mi smo nekad išli u Rumi kad smo počeli da se zabavljamo na šetalište Korzo, koje je kretalo 7:30, družili se, pričali. To je broj jedan. Broj dva, ono što danas ljudi misle, pa ne možemo, pa nemamo od čega živjeti, pa šta sad da se uzmemo, pa šta će biti sutra, verujte nam, mi o tome uopšte nismo razmišljali. Izašli smo iz srednje škole i odlučili da se uzmemo. Nismo imali ništa. Pola veka bračnog života nije ostavilo tragove na njihovim licima. U zdravlju i veselju i sa svojim najbližima obeležili su zlatnu svadbu, a kako su nam rekli, slavlja će biti i narednih godina. Sa naše strane, želimo im ovakvo slavlje i za 75 godina zajedničkog života.